A koju kartu stavimo ovde? Koji je dan danas? Četvrtak? Onda stari automobil. Jo, nije mi to dobro. Muzika! Samo sekundi, jedan. Nije imao prvi put, meni je ovo teže nego tri operacije. Viva Mexico! Može, sve spremno. Pa, kako da sada se predstavim? Recim, valjda sam sredem i se predstavim. U prethodnim epizodama emisije Moje novo ja videli smo kako se teške životne priče mogu ulepšati. Svedočili smo potpunim transformacijama dama koje su u nevolji i ispratili ih u budućnost. A sada ćemo se upoznati sa ljudima bez kojih to ne bi bilo moguće. Jedna od najtežih zadataka u životu je naći ono što voliš da radiš. Postoji ona poslovica, ako ne radiš ono što voliš, voli ono što radiš. I nekako čovek na kraju dođe i do toga. Ali mislim da je u stvari veća sreća u ovome da se odmah nešto nađe. Interesantno. Profesor Miodrag Colić i primarius Milan Colić zajedno su osnovali specijalnu bolnicu Colić za plastičnu, rekonstruktivnu i estetsku hirurgiju. I ja sam ponosan što mi je 22 godine sarađujem u privatnoj praksi. Naravno, postoje neke bure u čaši vode, postoje neke onako i stručne, pa i bratske onako razmene mišljenja, ali evo, zaista uspešno funkcionišemo i mnogi nas to pitaju, stvarno smo ponosni na to. To jeste jednostavno to međusobno dopunjavanje je neophodno. A koju kapicu stavimo ovde? Imamo ovu kapicu, imamo ovu kapicu, imam ovu afričku kapicu, imamo starim automobilima. Koji je dan danas, četvrtak? Onda stari automobili. Petak. Stari automobili. Njegovo iskustvo u urgentnoj hirurgiji je zaista nezamenljivo i daje veliki faktor sigurnosti pacijentima u ovoj ustanovi, a naravno i nama koji to znamo. Širom sveta, u područjima zahvaćenim ratom i elementarnim nepogodama, doktori Colić su pružali medicinsku pomoć čak i onda kada im je sopstveni život bio u opasnosti. Ne pričam baš mnogo rado o tome, to su neke teške traumatične situacije. Ja sam imao to jedno nezaboravno iskustvo nekih ranih 90-ih godina da radim za misiju Pomoć Norveškog naroda, to je jedna humanitarna organizacija koja zaista na kriznim žarištima pritrčava prvu pomoć, bilo da su ratna dešavanja ili zemljotresi ili bilo šta. Svaki dan je bilo bombardovanje, bilo je bez struje i vode, operacije na 50 stepeni u šatoru, od carskih rezova preko operacija oka do amputacije zbog ujedinarskog konja. Znači, kompletan jedan dijapazon. Mali avion kojim sam letao mi je pao, mislim, jer je oboren i tako dalje. Radili smo maltene u praistorijskim uslovima, ali je to bila jedna ekipa, internacionalna ekipa i svi su tamo došli svojom dobrom voljom. I onda čovjek jednostavno shvati u takvom okruženju da je tu da bi dao sve od sebe. Na internacionalnom nivou doktori Colić su među najcenjenijim stručnjacima u oblasti hirurgije. Profesor Miodrag Colić je kao predsednik Lions kluba Beograd realizovao mnogobrojne humanitarne akcije za Savez slepih u Beogradu i za decu bez roditeljskog staranja. Sa mnogim sam hirurgijom zaista radio u inostranstvu i kod nas i prošao razne škole i gleda. Ono što ovu hirurgiju izdvaja od ostalih i što je potrebno ljudima, to je kreativnost. Mislim da je to njegova negde najjača osobina u ovoj vrsti plastične hirurgije, jer postoje mnoge situacije kada nešto treba improvizovati. Postoje oni koji jednostavno održavaju struku i oni koji unapređaju struku. Mislim da je ovo neki način unapređenje našeg posla. Profesoru Miodragu je prilikom posete Kongresu japanskih plastičnih hirurga uručena nagrada 2005. godine. Od 2008. godine nalazi se na mestu generalnog sekretara Svetskog udruženja estetskih i plastičnih hirurga i u tom svojstvu je održao brojna stručna predavanja u Centralnoj Aziji i Americi. U tom udruženju, kome pripadam ovako deceniju i više, za estetsku plastičnu hirurgiju, pokušam da svim aspektima rada, ne samo stručnog rada, već širenja i popularizacije
estetske hirurgije širom sveta, pokušavam da ovu granu, ovu estetsku hirurgiju, nekako stavim na neko plodno tle i u Aziji, i u Africi, i na drugim kontinentima. Izbog toga su me sada od strane IPRAS-a, to je Internacionalne konfederacije za plastičnu rekonstruktivnu estetsku hirurgiju, to je jedna druga asocijacija kojoj mi pripadamo, oni su me postavili za takozvanog predstavnika za međunarodne odnose, za međunarodne odnose u ovoj našoj struci. Posle dve decenije privatne prakse i više hiljada zadovoljnih pacijenata, dr. Miodrag i dr. Milan su po prvi put bili u prilici da svoj rad prezentuju u okviru jednog televizijskog programa. Kad smo načuli da će tako nešto se dešava, potvrdit će to i kolege producenti Johin i Andrina, kojima se zaista ih pozdravljamo i zahvaljamo se što su negde istrajali u tome da nas ubede, jer smo sada prezadovoljni, ali prvo smo odbili. Nismo hteli da ovo radimo. Nismo bili sigurni da li je to uopšte pravi put, da se, da kažem, naša struka obrati javnosti, široj populaciji, pacijentima. Trebalo nam je dosta vremena da to stvarimo. U prvom trenutku smo zaista odbili. Onda, da kažem, negde smo razmislili, dogovarali polako da bude urađeno sa merom i ukusom. Mislim da smo u tome uspeli i sada smo zadovoljni, zaista. Pozitivan sklop okolnosti bio je sa producentima koji su nas na takav način pridružili. Nekako ste uspeli da budete toliko diskretni da vas prihvatimo i da jednostavno zajedno ovo iznesemo do kraja. Svi su bili pozitivni, stvarno su svi bili pozitivni. To je negde, ja mislim, prvi preduslov što god čovjek radi u životu mora da bude pozitivan. Skupila se dobra energija i izneli smo to majstorski. Ulepšavanje dama kojima nesrećne okolnosti nisu dozvoljavale da se brinu o sebi nije bio nimalo lak zadatak. Doktori Colić su neprestano brinuli o emotivnom i zdravstvenom stanju svojih pacijentkinja. Moram da priznam da su stvarno neke situacije bile šokantne. Znate, kad vidite pacijenta i kažete, da li zaista možemo ovo? Da li zaista je moguće uraditi ovoliko intervencije? Da li će to biti stepen poboljšanja koji ćemo smeti da pokažemo i prikažemo? Teške životne priče učesnice emisije Moje novo ja nikoga nisu ostavile ravnodušnim. I mislim da nas je svaka od neko podjednako i dirnula i dala neki stimulans da zaista damo sve od sebe. Fizički me je zlostavljao jako dugo. Bivši suprug i njegov otac su znali dosta puta da komentarišu moj izgled, ali ne u pozitivnom smislu. Moj najveći problem je ovo. Ove pacijentkinje nisu bile tipične. One to sebi nisu mogle da priušte i pruže. Verovatno su negde u dubini svoje ličnosti, svesti, duše i tako dalje htele da tako nešto urade, prijavile se. Želili smo na neki način zaista da pomognemo i da im pružimo to novo ja koje su one same kroz te svoje životne priče iskazale i pokazale želju da nešto urade. Da li možete, Marki, da raskopčate pantalone pa malo spustite da vidimo kako nam izgleda stomak? Jer čini mi se da i tu ima neki problem, da. Mi smo se malo plašili da li, kako će one prihvatiti taj svoj novi izgled. Znači, neverovatno je koliko su stvarno one sve bile prilagodljive, verovatno i zbog težine svih svojih životnih situacija, one su toliko lako rešavale sve te probleme u hodu, da bukvalno nismo imali ni jedan jedini problem, jer to je, na primjer, 12 puta, sigurno 60-70 operacija smo mi uradili njima. Hvala ti, moje novo ja. Dobar dan. Biljana, ja sam doktorka Katarina, vaš anestezijolog. Katarinu poznajem jako dugo, mi smo radili zajedno u urgentnom centru, ona je mlađa od mene i tada je počinjela svoju specijalizaciju. I pamtim je kao jednu veoma ambicioznu mladu doktorku. Kasnije smo imali u karijerama
razilaženje, svako je radio negde na svojoj strani, ali sam uvek sa strane negde, da kažem, u proletu od kolega hvatao kako je ona iskusan profesionalac, vrhunski profesionalac, strašno ozbiljna i posvećena poslu. I onda smo se sreli, na kraju sam pitao pa kad će da li bi radila kod nas i eto, na našu zaista radost, ona je deo našeg tima. Boga mi, mislim da me podsjetila četvrta ili peta godina. Katarina anesteziolog je vrlo često naš presuditelj. Presudna ličnost u ovim našim operacijalnim zahvatima. Kada mi ne možemo da se odlučimo, jednostavno pitamo nju, a znamo dobro da ona ima, neke hiruške sklonosti. I znamo dobro da je ona u nekim trenucima, čak kada smo mi prezauzeti, ona vrlo voljna da uskoči, da nešto hiruški, tako da kažem, pomogu. U stanju je da prouči ličnost ne samo spolja, nego i iznutra. I u onom svom dobrom anestezijološkom razgovoru sa pacijentom pre operacije, ona je u nekim situacijama u mogućnosti da otkrije neke skrivene želje pacijenta, pogotovo kada im da premedikaciju i kada se oni opuste, kada u tom stanju možda razgovaraju sa njom o nekim stvarima, možda joj otkriju nešto više nego što bi otkrili nama. Tako da uvek sumnjam da ona zna nešto više što mi ne znamo u nekom trenutku i kada doće onaj trenutak donošenja odluke da li ćemo uveličeno ili ovako, da li će možda ovde oduzeti ovde malo više dodati, on je tu da uskoči kao pomoć. Inače, estetska hirurgija, mesto da nije, da to nisu procedure, mi kažemo, to je life saving, znači tu ne spašavamo živote u onom neposrednom smislu, ali često spašavamo živote u jednom drugom smislu. E, ovo je mesto zapravo za te fine radnje, za te fine oželjke i na duši i na koži i tako dalje, tako da i sam ambijent u sali odiše nekom toplinom. Samim ti što nam je pozitivan, estetski pozitivan ishod neophodan, tako je nekako i te dobre vibracije u sali su neophode da bi se ovaj posao obavljao onako kako treba i na zadovoljstvo i nas i naših pacijenata. Dobar dan! Dobar dan! Ja sam dr. Katarina, ja sam vaša anesteziolog. Poštovanje Jovana, ovo je Blaženka, moja anestetičarka. Ovo je moja anestetičarka Blaženka. Blaženka! Retko se dešava da ime osobe u tolikoj meri govori o njenoj profesiji. Kada je reč o anestetičarki Blaženki, svako dalje objašnjavanje je nepotrebno. Blaženka je anestetičarka sa kojom sam ja radila u urgentnom centru, koja je svoj ceo životni vek provela sa najtežim bolesnicima. I ja kažem, kad bi mi stao monitor, nije nikakav problem, tu je Blaženka. Znači, to je žena koja u svakom trenutku zna sve što se dešava, na koje mogu potpuno da se oslonim. Anestezija je strašno važan, taj timski rad i pravovremena reakcija. Znači, ja neke stvari ne moram da izgovorim, Blaženka je već to sve spremila, odradila i daje sigurnost jednu u radu. Mislio sam da će to biti pakao. A sada... Šta se vidi na našim nosivima? S ponosom mogu reći da sam počasni konzul Republike Peru. Jednostavno, porodica je sprečena. Ja sam onako istog trenutka se u kola krenuo. Anestezija je strašno važan, taj timski rad i pravovremena reakcija. Znači, ja neke stvari ne moram da izgovorim, Blaženka je već to sve spremila, odradila i daje sigurnost jednu u radu. Imam običaj da pitam pacijente tako i kad dođu pred samu operaciju, ne samo njih, ne samo ove koje smo radili u ovom serijalu, nego uopšte da pitam pacijente, jeste se uplašili? A onda vidite one koje bi da budu hrabri pa kažu ne. Kažu, zašto? Pa morate se plašiti, pa to je operacija. Strah je normalno stanje koje se javlja i kod svih nas koji nismo pred operacijom i
naroče tako da niko i jesmo, pa i nas koji izvodimo operacije. I mi imamo strah, nemojte misliti da nama nije strah kako će to ispasti, kakav će biti finalni rezultat, da li će se nešto komplikovati umeđu vremenu ili posle. Samo rezultat je nešto što će biti trajno, trajno vidljivo, a sve ovo nešto što je, da kažem, međutim, što je između, se polako zaboravi, sve neke neprijatne stvari. To je jednostavno u ljudskoj psihologiji, zaboravljaju se ti neki teški trenuci, eventualno neki, neke traume vezane za operaciju, a ostaje samo rezultat. Ja bih se plaćao malo. Ja bih se plaćao. A šta da se plaši kad sam najboljim rukama? Hvala. Inače je vrlo specifično to prolaženje ljudi kroz anesteziju, taj neposredni preoperativni i postoperativni tok. To zavisi sad od mnogo stvari, od karaktera same osobe, od vrste operacije koje se podvrgava, o pripremi nekoj psihičkoj. A naše pacijentkinje u ovom serijalu, kako da vam kažem, nisu znale ništa šta ih očekuje. A anestezija je u narodu generalno potpuno jedna nepoznanica, tako da sam stvarno imala najrazličitija iskustva. Od nekih koje su tako legle i ne znaju, kažu, ne sjećamo se ni kako smo zaspale, ni kako smo se probudile, tek smo u sobi postale svesne, do nekih vrlo burnih reakcija. Aleksandra, ajmo pričamo vi i ja zajedno. Kažite mi, osim onog doručka jutro što su mi naveli da ste jeli, niste posle toga ništa jeli? Nisam. Dobro, niste ni pili vodu posle dva sata. A? Šta je problem? Ja ovo ne mogu da gledam. Pa ne, nećete daleko na krevetu, ćemo zajedno. Hoćete da budete sa mnom vi sebe. Evo biš. Evo biš. Što ste se toliko uplašili? Naši profesori anestezije su nas uvek učili da pre ulaska u salu pacijenta treba premeditirati. Znači, on dobije neke lekove koji ga malo opuste, isključe tamo neke crne misli i tako opušteno uđe u salu. Međutim, stari profesori anestezije su nas učili da zapravo ta premedikacija počinje tim primarnim intervjuom pacijenata sa anestezijologom. Sad ćete dobijete lek. Aleksandra, ćete da odustanem? Neću. Ne, bojte se. Čekaj, ajde ispričam. Ajde ispričam. Lakše mi kad mi kažeš. Da, ja sam doktor Katarina. Dobro, to je okej. Dobro, ajde, Kaća, kaže mi samo šta će da me radite. Sad ti dam vilikolitska injekcija, od čega ćeš se smiriti, potpuno mirno je opušteno ući u salu, važi. Dani Rosko, a što? Da. A koga ću držati za ruku? A, koga? Dala sam ti injekciju samo da znaš već. Uhvatili su me na brzinu, što je možda još bolje, jer svakem čast, stvarno su svake čast. U uslovima da vi prepuštate sve svoje vitalne funkcije praktično nekome, potrebno je da vi steknete poverenje te osobe. I onda sad morate da prilagodite, naravno, i pristup u zavisnosti od, kako da vam kažem, kulturološkog, emotivnog stanja, socijalnog i tako dalje, i tako dalje. To je već sad stvar iskustva, tu ne mogu knjige mnogo da nam pomognu, ali brojni pacijenti kojima, sa kojima radimo su mi svakako pomogli da nađem, nadam se, pravilan pristup. Osoblje bolnice Colić trudilo se da olakša svaki trenutak učesnicama emisije Moje novo ja, pre i posle operacije. Ali kako su doktori reagovali na prisustvo televizijske ekipe u operacionoj sali? Mi smo u startu razmišljali i kada je sve to počelo, znate kako, hiruška operacijna sala funkcioniše, svako mora tačno da zna gde će da kroči, šta će da pipne, šta je sterilno, šta nije i tako dalje, i mislio sam da će to biti pakao. Ja sam najviše strepao, na primjer, od tog prvog dana snimanja, rekao, kako će ovo da prođe, dođe 5 kamera, 10 ljudi, 15, ne znam, reflektora, 16 kablova, i tako, rekao, ćemo se saplićemo. Izvoli. Pazi na ovo, ovo je sterilno, pazi. I onda kad tu dođu, da kažem, neka, podacima navoda, strana tela, mnogo ljudi, čak u operacijnim salama gde je nekada sterilan i vazduh, pa sad treba da prvo objasnite svakome kako da se ponaša, šta je sterilno, šta nije, šta smem da pipne, šta ne. Toliko ste lako ušli u sve to da smo drugi dan shvatili da stvarno možemo da sarađujemo. Ali čini mi se da je sve to bilo negde inspirisano zajedničkom voljom i željom da tim pacijentima bude što bolje. I sa vaše strane i sa naše. Neophodno za naš rad je pozitivna atmosfera u operacijnoj sali. Ljudi, kada su pozitivni, oni emituju dobru energiju, kada to postoji u sali, onda je sve savršeno. Muzika! Muzika!
Mora da bude malo muzike i, eto, poneka šala je uvek dobrodošla. Apsolutna tišina nije dobra. Kada vidite da i u operacionoj sali je apsolutna tišina, znajte da se nešto rizično i opasno dešava. Mi smo negde svi pripremljeni da radimo dugo. I naše operacije zaista nekada i traju dugo, pa ih ima obično i više, dve, tri, četiri. Kroz ovaj serijal, naravno, hronologija nije baš ono što se vidi kasnije na ekranu, jer smo radili po dve i po tri operacije dnevno. Stepen, ajde kažem, neke premorenosti i umora koji smo imali posle završenog uspešnog radnog dana je bio prilično veliki, ali ni izbliza koliko sam očekivao, stvarno. Znate, kad se nešto radi i kad je efekat lep i kad sve ispadne onako kako ste očekivali, onda jednostavno sam taj neki umor prosto nestane. Ostane on negde u nogama, ali ga nema u glavi, a glava je negde najvažnija i diktira sve ostalo. A šta idu? Gde idu? Počinjeli smo možda par operacija, sajmo klapa i počinjemo da operišemo, pošto smo radili zaista ovih par meseci u kontinuitetu, gotovo svakodnevno zajedno. I navikle na neki način, mislim da je ekipa koja je radila sa nama navikla na nas onoliko koliko i mi na njih. Tako da, prosto nam je jednom trenutku bilo neobično. Kao, ajde da uradimo makar jednu operaciju nedeljno pred kamerama, navikli smo. Otvorite oči. Gotova operacija. Marija. Zorana, da li me čujete, Mila? Verovatno se svako od njih pitala šta bi ovo trebalo u životu, da li je ovo pravi potez, da li je ovo prava stvar kojom ću ja rešiti svoj problem sebi, svom detetu. I u tom trenutku ti njihovi strahovi su se spojili i oni su se manifestovali i u težini anestezije, da li je anestezija bila lakša ili teža, u načinu kako su zaspale, kako su se probudile, kako su se budile, koje su bile reakcije njihove nakon buđenja. Međutim, veoma smo pozitivno iznenađeni da se većina njih budila sa osmehom. Aleksandra, kako se osjećaš? Dođej. I hoću da spavam. Taj trenutak buđenja, to su bile neka vrištanja, plakanja. Ja pitam, jel vas boli nešto, jel vam muka? Ne, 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 pretpostavljam, sanjaju nešto loše. Jednostavno, to je neadekvatna negde psihička priprema. Evo, ćemo opet. Znaš, ti si lepi sike dobila, da ti pokažu nešto. Gledaj, vidi, a? Može? Može. E, može da se ne plače? Ne može. Ne može? Onda daj mi sike nazad. A? Može nazad. Sad su moje i ničije i božije. Daj mi sike nazad, ako ćeš da plačeš. Ne plače. One su ipak bili izmeštene iz svog svakodnevnog života, očekivale su i dobile dosta. I ovo je bio samo dodatni atak, sad neko tu dođe, oduzme vam svest, mogućnost da dišete, sve prepustite drugome. To je jedan specifičan stres. Ali eto, sve je prošlo kako treba na kraju. Za dobrog doktora vrlo je bitno da odnos sa pacijentom bude zasnovan na poverenju i razumevanju. Ako se pacijent pokušava neki način da zbliži sa svojim terapeutom, onda je takav način kojim ja, na primjer, pokazujem neke njihove probleme na svom, neki način može da bude neka vrsta približavanja. Šta si vidio na našim nosivima? Pa imamo ružno nosa. To je krno, ti bi krno dole, mene krno širi. Ja, sve više mi pada ovaj kroz ovakvama. Vidiš, i ja imam taj isti problem. Samo možda ne, ja možda nemam najlepši nos i slične tvom nosu, samo možda meni ne smeta toliko koliko tebi. I oni to pozitivno shvate. Korekcija nosa, znači ako je širok nos, podizanje obrva u ovom delu gde se obično rade grudi, onda on mora da se suzi, mora da se koriguje, da tkiva klizne jedna preko drugoj, da nekako vizualno učini izduženi. Iako bi sad starije žene i bake rekli, nemoj to se ne radi nikad, da se ne pokazuje nešto na sebi, to je kao loš znak. Međutim, pacijenti to vole, to je neki način uspostavlja neke lične, intimne komunikacije sa njima koja je neophodna. A kakva je bila komunikacija sa ekipom emisije? Rad sa vama je bio veoma lak zbog toga što ste vi jedna ekipa koja je očigledno uhodana, a sada... Veoma ste profesionalno da ono sve to obavljali i veoma imali razumevanja za neke naše i
mogućnosti i nemogućnosti. Nije ovo prvi put, meni je ovo teže nego tri operacije. Onako kad razmislim koji su to trenuci koji su me ajde negde iritirali, nervirali i tako dalje, prosto da negde nešto ne mogu naročito da ih se setim. Možda kad se, na primjer, sapletemo neki kabar ili gajtan koji nije bio ovde, ne znam ja, 10 godina, sad odjednom mora da se preskače. Kod Nevenki će... To može rešati. Molim? Možete ponovo da uđete ponovo. Da uđem ponovo. A uvek samo sekundijem. Evo gotovo je. Mi smo navikli da onako kad krenemo to nešto mora da ide i da se završi uhodanim tempom, a onda kad kaže stani, kreni, ajmo još jednom, ajmo još jednom, onda to ponekada je znalo možda malo da onako neku senku, neke nervoze unese, ali sve je to bilo izdrživo. Usred snimanja ovog serijala desila se jedna neverovatna situacija. Možemo ponovno samo vrata slobiti. Usred snimanja serijala desila se jedna neverovatna situacija. Doktor Milan Colić je išao da skače s padobranom, ali mi nismo ništa znali o tome. I samo me u pauzi između dve operacije pozvao i pustio mi snimak kako skači sad ono, on je skočio iz aviona, traje, nigde padobran, ja gledam čoveka, padobran, kažem, čekaj, kada je ovo bilo? Kaže on juče, ja pa, prva moja ideja je bila, mora da nešto nismo dobro uradili, ali posle vidim, otvorio se padobran, čovjek se bezbedno spustio i sve je bilo u redu. Znači ovo je položeno kod padobrana? Ne, to je opet. To. Znači. Dobro. Znači. I? Ništa, ko je stapne, vrašite ruke. Dok li držimo ovo? Dok vas ne lupim. Lupim, to je zaraz pusti ruke. I onda je ovo. Meni je s vremena vreme potrebna neka doza adrenalina. Nije mi to, da kažem, prva neku... taj neki adrenalinski, ajde da kažem, šok. Bio sam pre 20 i više godina išao, na primjer, kroz Amazoniju 1000 km bez ikakve pratnje i tako dalje. Išla bratija zajedno kod studenti kroz Nepal i Indiju. I onda u jednom trenutku se pojavila ta neka ideja kao, ajde da vidim, nikad nisam skočio padobranom, zanimao me taj osjećaj stvarno, raspitao se kod prijatelja. Jedan dan dogovorio sve to i otišao. I na nebu i na zemlji, doktor Milan očigledno drži stvari pod kontrolom. U operacionoj sali se osjeća kao kod kuće. Ali kako izgleda skočiti iz aviona? Neobično je bilo, onako kad se otvore ona vrata pa kad kažu izvolite napolje, gospodine, onda ona poslednja misla koju ne mogu zaboraviti je da li mi je baš i ovo trebalo u životu. Doktor i Colić su proputovali svet, i profesionalno i privatno, sve vreme održavajući dobre odnose kako među sobom, tako i sa svojim kolegama. Potpuno su različiti. Sjajni su kao kolege, pre svega su stručni, te zadovoljstvo sarađivati sa njima, jer, kako da vam kažem, bez obzira na to kako se mi slažemo, kakve su naši naravi temperamentni, struka pre svega je ta koja vam opredeljuje dobar ili loš odnos u sali. Oni su ljudi od zanata, znači znaju svoj posao i jedan i drugi. I osjećate neku vrstu sigurnosti kad ste sa ekipom koja je suvisla da u svakom trenutku pruži adekvatnu pomoć, pre svega pacijentu. Pored toga, oni su obojica vrlo duhoviti ljudi, različiti su sklonosti, naravno. Milan je nekako možda više tip s kojim bi ja rađe sarađivala, slični smo. On je negde hazarder u privatnom životu, voli neke avanturističke stvari koje i ja volim. Miki ima neku drugu harizmu, možda malo sklona ezoteriji, u svakom slučaju izuzetno zanimljivi. I to je stvarno negde, naš kolektiv je inače mali, ali to je bio uslov naše divne saradnje. Oni zanimljivi ljudi, pozitivni pre svega, sjajni kao poslodavci, suvisli u struci, to je to. O profesoru Mikiju Coliću dosta govore i njegova kola, odnosno odabir kola. Nekako ta ajkula koju on vozi je totalno u skladu sa njim, tako elegantno, lepa, ali malo ipak arhaična. Doktor Miodrag se opredelio za Citroen DS iz 1974. godine, model popularno nazvan ajkula, zbog svog karakterističnog dizajna.
I veoma sam zahvalan ekipi jer se setila da na takav način uspe jednu moju ljubav prema starim automobilima da predstavi vašoj publici. U stvari, to i jeste bio moj pacijent. Jeste ona bila u sličnom stanju kao i ove naše pacijentkinje, odnosno prijateljice sada. U takvom istom stanju bio je ovaj auto koji je nekako čitavom serijom procesa nakon nekoliko godina uspela da bude ovako lep i ja sam vama zahvalan na toj ideji što ste se setili da na takav način mene predstavite u nekoj neobičnoj situaciji. S ponosom mogu reći da sam počasni konzul Republike Peru i to je nešto što za mene predstavlja zaista jednu veliku čast. To ne znači da sam ja profesionalni diplomata, ja to nisam, ali je to posao koji više spaja ljude, više omogućava njihovu komunikaciju. To je zaista jedan lep posao koji ja pokušavam da obavljam ovako, da se uhodavam i da ga obavljam sa zadovoljstvom, zato što znam španski jezik, volim ga i pokušavam da neko prodrem dublje u tu latinoameričku kulturu, njihov način razmišljanja i da ga približim našem narodu. Ideja sa pecanjem je bila moja. Zašto? Ja mislim da se to vidi na onom štapu. Volim ribolov od kad znam za sebe i bavim se prirodom i lovom i ribolovom, više ribolovom. Zaista koristim, ne mogu da kažem svaki slobodan trenutak, nemoguće je, ali makar jednom godišnje, jedno malo ozbiljnije putovanje. Imam jedno posebno društvo koje se time veoma ozbiljno bavi, pa putujemo na neke daleke destinacije, volimo neke, tako da kažem, egzotični ribolovni turizam. Kuba, Meksiko i Kostarika su samo neke od destinacija koje je dr. Milan obišao u potrazi za egzotičnim ulovom. Za razliku od njega, dr. Miodrag i dr. Todorović nemaju toliko iskustva sa bacanjem udice. Njih dvojci su bili, čini mi se, prilično skeptični kako će to izgledati. Posle kad sam video koliko oni ne znaju ništa o ribolovu, čak i drže štap u ruci, bio sam malo skeptičan, međutim, stvarno je to izgledalo, čini mi se, na neki način osvežavajuće i lepo. Svakako je osvežavajuće videti tri profesionalca kako odmaraju posle napornog dana. Da li je snimanje emisije Moje novo ja bilo teško? Znate kako kažu da kada jedan put prelazite sve češće i češće, on postaje sve kraći i kraći. Kada sad retrogradno, kada je sve ovo završeno i kada pomislim na taj pređeni put, mislim da on uopšte nije bio težak, iako je bilo komplikovanih i delikatnih momenata, a ako bude sledećeg, on će biti vjerojatno i lakši i kraći. Želi smo na neki način zaista da pomognemo i da im pružimo to novo ja koje su one same kroz te svoje životne priče iskazale. Nisu one ni bogatije na taj način, nisu ništa drastično uradile za svoju porodicu, ali jesu za sebe što je najvažnije. Prvi korak je, moramo reći, uradio dr. Todorović. Znači, ono mi je između ostalog i... Ne, naravno, jeste posticaj, naravno, velika stvar. Kada se uradio ti zubi, tek onda dobivamo posticaj da te napravimo još lepše lice i... Naravno. Ima samo 4 zuba u gornjoj vrici. Nemarnost, nehigijena, zapuštenost. Ima bolove na par zuba, kronične, znači gangrena zuba, koje moraju da se izleče, da se napune dobro kanali. Poznavali smo se i pre sa Milanom Todorovićem. Čuo sam da je vrhunski profesionalac i veliki stručnjak, a sada sam se u toj uverio. Moram priznati, kad sam video pacijentkinje, znate, vi znate svoju oblast, a ne znate reći o drugu, pa onda mahinalno na neki način brinete za, da kažem, to neku drugu stranu. Ja sam stvarno bio negde zavrnut i u neverici da će moći da onoliki broj radova uradi. Su stvarno skoro sve do jedne pacijentkinje imale stravičan problem sa zubima. Nataša, došlo vreme da dobijemo zube, tako? Da. Ti si nestrpljiva malo, jesi? Jesam, previše. Jedva čekaš? Jedva čekam. I ja. Jedva čekam, veruj mi. Hajde da vidimo kako će to izgledati na ovu tvoju situaciju koja ni malo nije laka. To znaš. Ja sam, znajući tu tehnologiju posla, jer je i otac bio stomatologa i imamo dosta ovako iskustva, nekog znam da su to... da to traje strašno dugo, čisto tehnološki, da bi se postigao maksimalan efekt. Oduševljen sam zaista radom celog njegovog tima, na čelu sa njim i zaista sve pohvale i preporuke. When I see you.
Vratiti osmeh na lice pacijenta bio je jedan od prioriteta doktora Todorovića i kada mu je to pošlo za rukom, učesnice emisije su zadovoljno nastavljale sa svojom transformacijom. Tim stručnjaka bavio se njihovim izgledom od početka do kraja. Pa dobro, nismo ih baš pratili ovako, to je radila jedna druga ekipa stilista i šminkera, frizera i tako bi posle nas. Naravno da, što bi rekli, ukrase ovo naše osnovno delo. Zahvaljujući profesionalnim frizerima, šminkerima i stilistima, učesnice emisije Moje novo ja uspele su da povrate veru u svoje mogućnosti i budu korak bliže lepoj, samouverenoj verziji sebe. Dali smo im, ja se nadam, sigurnost, samopouzdanje i veru u bolji život i u bolju budućnost. To što su one i izrazile nakon dolaska i nakon završetka celog procesa. Cilj emisije Moje novo ja bio je da ovim hrabrim ženama pruži mogućnost za novi početak, ali i da ih podsjeti šta im je potrebno da se osjećaju dobro. Sve su one pobednici u duši, zaista im treba čestitati na odvažnosti i na hrabrosti da prođu kroz sve to i da se jednostavno upuste u borbu i u koštac sa nekim problemima koje će na takav način pokušati da reše. I use this cream, same. Kada se snimalo finale, ja sam rado išao da vidim te neke situacije. Sve su one pobednici u duši, zaista im treba čestitati na odvažnosti i na hrabrosti da prođu kroz sve to i da se jednostavno upuste u borbu i u koštac sa nekim problemima koje će na takav način pokušati da reše. Je li bilo teško izdržati ovo sve? Ti si ipak imala dosta intervencija. Pa ja sam imala dosta intervencija, ali jeste možda malo bilo naporno, ali mislim da vredi. Ti si ne bila, moram da priznam, vrlo uplašena pre operacije. Je li taj strah onako bio opravdan? Šta misliš sad kad bi trebalo ponovo, jer bi sad se manje plašila? Bez problema. Bez problema? Da. Znači nije bilo tako strašno? Kaži mi, ti si imala malo problema da se u startu navikneš na svoj novi izgled i tako. Kako ti se sad čini? Pa dobro se držim. U dobrim sam odnosima sa novom Marijom. A, dobro, dobro. Zaista, na neki način čovjek osjeća jedno ispunjenje, kao da je dobio neku misiju da nešto uradi i jedno veliko zadovoljstvo kada to bude krunisano uspehom, zadovoljstvom, osmehom i pacijentkinja i njihovih porodica i njihove dece. I mislim da ceo tim, ne samo mi hirurzi, ali ceo tim osjeća jedno veliko zadovoljstvo što je bio deo, da kažem, ovakve jedne misije. You're beautiful, you're beautiful, you're beautiful. Rezultat napornog i ponekad rizičnog rada vidljiv je već na prvom stepeniku. Niz ovu ulicu učesnice su odlazile sigurnim korakom, spremne za budućnost o kakvoj su sanjale. Zahvaljujući emisiji Moje novo ja, svaka od njih ponovo ima snage i dovoljno razloga za radost. This cream. See? Here. Now, in camera. I use this cream. Same. I use this cream. Cream. Good. She used that cream, as I told you. Naša kozmetička linija nastala je kao rezultat dugogodišnjeg rada sa pacijentima, dugooperativnog rada i stalno pitanje pacijenata kako da negujemo svoju kožu pre operacije i posle operacije. Posmatrajući naše tržište, shvatili smo da u suštini nema dovoljno preparata koji bi ukazivali da li koža treba da se pravilno neguje ili ne, odnosno kako da se tretira preoperativno da bi ona omekšala, da bi jednostavno bila dobro pripremljena za sam operativni zahvat, a isto tako i nakon operativnog zahvata je to veoma važno. Zorana, Dermatix krema je momentalno najbolja na našem tržištu i ožiljci će biti dobro da se neguju njom. Ovim gelom možete ne samo da negujete ove ožiljke ovde, već praktično lagano i ove ožiljke na gornju kapku. Dva puta dnevno ćeš utrljavati u ožiljak i u ovaj, tako da nakon izvjesnog vremena ti ožiljci skoro izblede i budu jedva vidljivi. Dobro. Dugo smo razmišljali i mnogo putovali i svuda smo se raspitivali usput razmišljajući
o tome zašto je, na primjer, čuveni azijski tentako baršunast i nežan, zašto tamna koža ostavlja mnogo više ožiljaka, tragova i tako dalje i teže zarasta i leči se. Doktori Colić prate najnovija dešavanja iz estetske hirurgije i potražnja korisnika njihovih usluga rezultirala je novim srpskim brendom Dr. Colić Beauty Therapy, koji nudi zdravu kozmetiku po pristupačnim cenama. Imajući tako u vidu razne kozmetičke linije koje postoje u svetu i kod nas, mnoje koje su kreirane od strane doktora, došli smo na ideju, ako se mi već bavimo ovim poslom, odnosno estetskom hirurgijom i medicinom, mislim da bi kruna našeg posla trebalo da bude stvaranje jedne ovakve kozmetike. Između ostalog, inspiracija je bila i moj veliki učitelj Ivo Pitangi iz Brazila, koji je stvorio svoju kozmetiku posljednjih godina i koja je naravno nedostupna i teško dostupna našem tržištu zbog visokih cena, ali je veoma kvalitetna i veoma dobra. Nastala na neki način na osnovu istraživanja sprovedenih u džunglama Amazona. Ona je postala veoma popularna, kao što je i on u ostalom popularizovao estetsku hirurgiju i postao širom sveta. Tako da moram reći da nam je on bio zaista jedan od inspiratora da to napravimo. Mnoge poznate ličnosti iz Srbije redovno koriste preparate doktora Colića, koji su također prilagođeni i potrebama šire populacije. Ono što treba naglasiti je to da naša kozmetička linija relativno dostupna našem narodu u ovim teškim vremenima, pristupačna je svojim cenama i to je ono što smo mi zaista želeli i svojim radom i svojim uslugama iz osnovne delatnosti estetske hirurgije, pa samim tim sa krema, da nekako kao što smo ovih decenija činili estetsku hirurgiju pristupačnu našim ljudima, tako pokušavamo i ovu našu kozmetiku koja je opet plod višedecenijskog rada i iskustva, da pokušamo da je učinimo dostupnom našoj populaciji. Svakako, najveći trenutak za sve učesnice, ali i za celu ekipu emisije Moje novo ja, upravo je završetak epizode, kada se učesnice pojavljuju u svom finalnom i najboljem izdanju. Tada je teško sakriti iznenađenje i neophodno je podeliti oduševljenje sa potpuno novom osobom, kojoj je tim stručnjaka omogućio novi početak. Jedan od nezaboravnih momenata zaista koji su pratili, da kažem, ceo ovaj serijal je bio kada se snimalo finale. Ja sam rado išao da vidim te neke situacije kako će izgledati i to je bilo nešto potpuno novo za mene. Ponekad stvari ne idu po planu i tada je potrebno improvizovati. U toku snimanja jedne od epizoda došlo je do neočekivanog spleta okolnosti u kojima je dr. Milan odigrao glavnu ulogu. Jedna od najupečatljivijih je bila sa Aleksandrom. Pozvali ste me, rekli da niko ne dolazi po Aleksandru, da jednostavno porodica je sprečena. Miodrag je bio na putu, ja sam onako istog trenutka se u kola krenuo. Logičan je to bio negde kraj. Logičan zato što na neki način nismo sad mi postali, da kažem, porodica, ali smo ušli u neki deo, neki svet, neko poglavlje koje je uglavnom rezervisano za intimu koja između ostalog čini porodici ili najbliži prijatelji. Ovakve situacije dodatno zbližavaju članove ekipe i podsjećaju ih koliko je međusobnog poverenja i poštovanja bilo potrebno za ostvarenje zajedničkog cilja. Divno je, neočekivano, vrlo neobično, jako emotivno i mislim da je ovo stvarno za jednog hirurga velika čast i vrhunac uspeha i ponosa koji se može dokazati kroz ovako briljantni pacijent i ovako divan uspeh. Od epizode do epizode, ekipa emisije Moje novo ja je zajedno sa učesnicama prolazila kroz velika iskušenja i nalazila se u nepredviđenim situacijama. Ali baš kao i dame koje nisu gubile volju da nastave dalje, članovi ekipe su zadržali entuzijazam i ostali profesionalni. Posle teških i napornih trenutaka sledi srećan kraj, a već sutrašnji dan donosi nove izazove. Because you loved me. Ja sam dr. Milan Colić, hirurg.
Jako mi je drago što sam bio deo tima emisije Moja novo ja. Mislim da smo odoleli svim iskušenjima i ponovo ćemo ako to treba. Kaži mi, kada misliš koliko ste ljudi godina? 24. A sine, baš ti hvala, malo više. Pomešana su mi se osjećanja, znači i sreća i radost što ih vidim i morala sam ovako da... Jer sam ih se puno poželala, zaista, svih. Hvala ti, moja nova ja. Ja sam Miodrag Colić, profesor plastične hirurgije i deo ekipe koja je stvarala Moje novo ja. Ponosan sam zbog toga i zbog činjenice da smo na kraju svi izašli kao pobednici. Then something's wrong.